dobrodošli u osnovnu školu Vukadžić. Danas nam je radna subota, ali smo danas organizovali i dan otvorenih vrata za sve predškolce i njihove roditelje. Cilj ove organizacije jeste da prikažemo rad naše škole, naših učitelja, naših nastavnika. Naše učiteljice organizovale su radionice svaku svojoj učionici, tako da naši mališani zajedno sa roditeljima mogu da se šetaju, da gledaju šta se radi i da se priključe, mogu i oni da budu kreativni. Radionice su veoma kreativne i u skladu sa kalendarskim delom godine radionice u sebi nose izrađivanje novogodišnjih poklona, novogodišnjih čestitki i ukrasa. Naša škola posjeduje 6 interaktivnih tabli koje mnogo oplemenjuju nastavu. Mogu da se pohvalim da su dve naše nastavnice dobile nagradu, odnosno njihovi časovi su svrstani u zbornik dobre prakse u okviru projekta Digitalni čas. To je učiteljica, da pohvalimo učiteljicu Ivanu Manojlović i u nastavnicu Nadu Vulićević, nastavnicu srpskog jezika i Aleksandru Stojadinović, nastavnicu hemije. Njih dve su zajedno organizovale jedan ugledni čas. Naša škola je lepa, danas jeste hladno, ali unutar naših prostorija je vrlo razigrano, toplo i vlada jedna lepa atmosfera. Imamo veliko prostorno dvorište koje je više puta nagrađivano i proglašavano najlepšim. Za sledeću godinu planiramo da ga još više ulepšamo. Želimo, planiramo da se posvetimo i stolariji radi energetske efikasnosti, da promenimo rasvetu, da instaliramo video nadzor kako bi ovi prostori bili što bezbedniji za rad. Danas smo organizovali dan otvorenih vrata, ali u osnovnu školu Vukadžić možete da svratite kad god poželite. Dočekat će vas divne učiteljice, odlične nastavnice i ljubazno osoblje. Dođite u školu Vukadžić. Naša škola, škola Vukadžić je ovaj danas, 15. decembra, organizovala jednu, da kažem, masovnu novogodišnju radionicu, zapravo koja se sastoji iz 8 različitih radionica sa 8 različitih, da kažem, tema. Glavna tema jeste nova godina i mi smo u goste pozvali roditelje predškolaca kao i predškolce i veliko nam je zadovoljstvo što su se odazvali u jako velikom broju. Evo, radionice su u toku, uživamo, sve je veselo, šareno, tako da je jako zanimljivo. Kakvi su njihovi utici s obzirom da je ovo njima tako novo sve i kakvi su utici roditelja? Onako koliko sam mogla da primetim da su jako zadovoljni, da su negde očekivanja ispunjena i da uživaju, naravno, pa mislim, sva deca se uvek raduju u novoj godini, tako da sama tema je zanimljiva, tako da su zadovoljni. Posebno što je zanimljivo to je kada vide ove interaktivne table, jako im je zanimljivo i s obzirom da vi ste škola koja imate interaktivne table, jako će biti zanimljivo, pretpostavljam i nastava ako bude upisali. Naravno, mi imamo 6 interaktivnih tabli koje zaista koristimo u nastavi vrlo često, deci su one jako zanimljive, pogotovo što negde mogu i sami da osete Videli ste i kroz radionice koje ste prošli da su negde svuda neke igrice gde deca mogu sama da pipnu, da probaju, to je njima uvek svakako posebno zanimljivo. Vrlo su korisne u nastavi, negde su sada i ti novi udžbenici i pripremljeni tako da mogu da se koriste interaktivne table i ti digitalni udžbenici, tako da na zaista jako puno znači.